Za nas Albanci ima, pravo imamo, sve Zajev nam daje i jezik i bide se uskoro rešeno, nije glasano još. 65 deputeta su glasali za jezik, ali Sigurd Momirovci neće da dava oglas. Zašto mislite da je to tako? Zašto ne dava? Pa zato, evo se Han be došao, Amerikanac Evropski od Brusel, već se poljubiva с Партовия, Алија Мети, с Зедин Селев, с Заев, mora da bude. Da, da, za glasanje, ona bi nama sve Albanci davamo na Zajevo. Od maleni do starost smo glasali za Zajev. Po dobar čovek. Iz Grevci, on ništa ne zna, samo ako može da krade ili pozna Okrid, Kičevo, Debar, iz ideja pare se go stala na put, a lati nema niko da asfaltira. Tako je si. Kako je za Albance da pomalo? Odlično. Koji što radi, radi. Koji ne radi, ne država ne dava, neleganje leb. To je dokazano. Ja sam bio 30 godina u Šamicevi, sam robotaja, sad imam 2 milijarde, skoro 300 evra penziju, poviš, hvala Bogu. Što ima veze? Koji radi, Bog ne brani.